Dobar dan svima. U ime grada Pirota i u svoje lično ime želim da vas pozdravim. Zaista je veliko zadovoljstvo biti ovde i videti ova mala nasmejana slatka lica kojima želim da čestitam što su uzeli učešće, ali ujedno želim da se zahvalim i njihovim vaspitačima i učiteljima što svakog dana rade sa njima i od malih nogu uče ih o tome šta je zaštita životne sredine. Takođe je lepo što ovaj dan na ovaj način, tačnije ovaj svetski dan zaštite životne sredine ovako obeležavamo. Tu je velika zahvalnost regionalnoj deponije koja je uspešno već četvrtu godinu za redom organizuje ovo takmičenje, ovaj konkurs. Pokazalo se da je to jako dobro s obzirom da imamo puno zainteresovanih i puno radova ovde pristiglih koji su odlični. Svi koji su nagrađeni, velike čestitke, ali čestitke svima koji su uzeli učešće. Sigurno je zadovoljstvo vidjeti dečicu dok su radili na tome i dok su pričali o tome šta je zaštita životne sredine i koliko je ona značajna za sve nas, i verujem da možemo puno i mi stariji naučiti i od dece zajedno sa decom. Regionalna deponija na čelu sa direktorom i njegovim timom je još jednom pokazala kao izuzetno društveno odgovorno javno preduzeće i moje čestitke njima na odličnoj organizaciji i verujem da je ovo već postala tradicionalna manifestacija, ali da će u narednim godinama biti još veća i još bolja.